Dragan Vujičić, novinar večernjih novosti, Aleksandar Šešelj, zamenik lidera Srpske radikalne stranke, su moji gosti. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Plus dva je, nije mnogo hladno, školu, gde god sada. A, nema danas škole, danas je dan državnosti. Nekoliko puta sam rekla od jutra. Velika lična, porodična tragedija i saobraćajne nesreće koje se dešavaju od početka godine, 45 života je izgubljeno na autoputevima, na ulicama. Sad je više, to je podatak od jednog prekjuče. To je najavila preslužba predsednika da će biti svečana akademija povodom obeležavanja dana državnosti, tako da će ovo biti poseban dan i od 9 sati ćemo se malo prisjećati i naše istorije i govoriti o svemu ovome. Tako da je to... Kragujevci i prvi ustavi teme, evo, šta kaže Petar Božović na osnovnoj strani Kurira, sloga, moramo da zakopamo ratne sekire kako bismo sačuvali. Jedan u čitavom svetu su zemljotresi i raste strah od potresa, evo to Blic kaže na osnovnoj strani, Srbija se tresla posle novog zemljotresa u Rumuniji, ljuljali su soliteri u Beogradu, u Vršcu, u Kladovu, ljudi istrčavali na ulicu, veliko... Kože tog naroda. Stari je gospodina koji je rekao, Sirijac koji kaže, najsrećniji su oni koji su poginuli. Pa naravno... Da su neverovatne priče, da su neki preživeli posle 7 dana pod ruševinama, bez hrane, bez vode, videli smo u Turskoj onu ženu gde je sin gleda u nebo i zahvaljuje se Bogu. To je neverovatno, ali... Prvi put da ne širimo priču o ludosti. Na televiziji uopšte se u javnosti obratio je naš ambasador u Siriji koji je preneo čitavu situaciju i rekao gde se on nalazi u tom trenutku i u kako je situacija narod tamo. Napravit ćemo kratku pauzu, ne pauzu, nastavit ćemo novo jutro, idemo do Srđana Kovekalović. Evo imamo još 3-4 minuta za prelistavanje dnevne štampe i za teme. Malo pre smo pomenuli vozače i moram da kažem, kaže, šok posle tragične nesreće, imao 57 kazni, vozačka mu nije oduzeta, a juče sam, to je preksinoć se desilo, videla sam neku vest u Užicu, da je neki mom. Ta bahatost, ja često kažem kakav je nečiji karakter, takav je i u vožnji, očigledno. Šta se dešava sa RTS-om i ovom aferom, imate priliku da vidite? Pa, RTS je...